ovom dinamikom koja se nastavi, da se prima po 400 ljudi dnevno u bolnicu, a danas ćemo imati jedan skok zaraženih, to vidimo već podacima od jutros, dovešćemo ovaj sistem do jednog kolapsa, jer će doći do momenta da više nećemo imati gde da primimo. Možda bi mogli da nađemo, ne znam, aktiviramo neke hotele ili neke druge kapacitete, ali mi ne možemo da izmislimo medicinske radnike. Mi ne možemo da izmislimo obučene lekare i obučene sestre da bi oni pomogli ljudima. Ovo vam pričam samo iz razloga što bi voleo da vi kao mediji i dragi građani Srbije znaju da mi u ovom momentu imamo samo dva puta. Treći put ne postoji. Prvi put koji možemo da idemo, a to je da se uozbiljimo. I da shvatimo da ova situacija, iako je najbolje u regionu, iako je najbolje u Evropi, kreće u jednom pravcu, odnosno ide u jednom pravcu koji nije dobar i koji je zabrinjavajući. Rekao sam vam iz kog razloga. Prema tome, prvi put je, ako njega izaberemo, a zavisi od nas, a to je da podhitno prekinemo sve nepotrebne kontakte. Da podhitno ne idemo na mesta na koja ne moramo da idemo. Dragi građani Srbije, treba da preživimo, treba da ostanemo zdravi, a onda ćemo imati sve vreme ovog sveta da te stvari nadoknadimo, da proslavimo, da uradimo. Zbog čega vam ovo pričam? Pričam vam jer sve više imamo primjera iz bolnica, da nam u jednoj sobi leže unuci, a u sobi do leže njihove bake i deke. Drugi izbor je da se nastavi sa ovakvim ponašanjem, kao da se ništa ne dešava, kao da ne postoji korona, i vrlo brzo ćemo doći u situaciju da ne možemo adekvatno da reagujemo i da ne možemo da pomognemo svima kao do sada. A da vam ne pričam o pacijentima koji su korona negativni i kojima je takođe neophodno da se ukaže zdravstvena pomoć. Od urgentnih stanja pa do hroničnih stanja koja se pogoršavaju. Na nama i na vama kao medijima je da odradimo svoj deo posla. Kako to budemo odradili, tako će nam biti.